Sara Jovanović nedavno je objavila snimak na Instagramu kojim je zaludela sve obožavaoce. Ne znamo da li je dobro skinula Rijanine pokrite guzom, ali znamo da je veoma popularna. Nedavno smo je sreli na jednom događaju gde od silnih obožavatelja nije mogla da se posveti drugarici. Pa ja se uvek brinem da one se prosto ne osete usamljeno, a ova scena odavde kroz staklo gledam kako sama pije. Oslikava tačno, da, trenutnu situaciju. Se one ljute? Ne, naravno da ne, oni imaju razumevanja, nego je meni prosto žao što uvek volim da im se posvetim 100%. Sara ima dosta drugara i na fakultetu, a nas je zanimalo da li joj neko od kolega zatraži autogram. Ne, to bi bilo jako, jako čudno. Zašto? Pa nekako smatram da su to ipak ljudi mojih godina, pa da im prosto, verovatno bi im bilo i neprijatno čak i da možda prate mene. Nije mesto, ja mislim, ni vreme za tako nešto.